Predsedniče, dobro, mi došli. Drago mi je da vas vidim. Ja nikad nisam voleo Austriju. Nisam mogao nikako da se naviknem. Uvijek sam voleo Mihajlovac i Srbiju i to mi je, ne znam, moja kuća, moja kuća. Toplice, njih dvojica nisu tražili od vas da idete u Austriju. Znači, oni su od malena, takvi sam ih vozio na traktoru, na kombajnu. I zavoleli su poljoprivredu i mi najviše tradicionalno gajimo pšenicu. Sad nije bila dobra cena pšenica ove godine. Nije bila dobra, ali bit će bolja. Posle kiše dolazi sunce. A koji od vas dvojice drži ove piliće? Ja. I koliko ti je sad kilo brojlera? Sad je bilo 115 dinara. A koga ga prodavnici prodaju? Mi ne kupujemo, mi je stavljamo. Sigurno je, pa ja ne znam. 300 sigurno? Sigurno. 250. Zna Dušanka sve. Došlo je vreme, znači da ovde može da se lepo živi. Ali mora da se radi. Vi mnogo doprinosite Srbiji. Mnogo vam hvala na tome. Snaga je u ljudima. Aleksandar Vučić.